najbolje radim i ok je da dođeš, da mi se najaviš jer znaš da puno radim, ali da mi tako baneš u kuću. I samo kao aj čupaj mi oprave, stvarno nije u redu. A isto tako znaš da ne mogu da te odbijem, tako da... Ali slušaj me, samo još ovaj put, samo još ovaj put. Molim te, znači čupanje oprava najhitnija stvar ikada. Hitnija od mog doručka i odlaska na posao, stvarno. Evo mi ga neseser ovde, sva sreća. Jer sam se šminkala, jedva gledam, nisam ni spavala noćas. Gde mi je? Evo. Ajde, sedi tu. Kakva ženo kafa, nemam vremena. O, gospode, hoće da pije kafu žena. Jeste, molim te, poruči meni, čupaj mi obrve, skuvaj mi kavu, jel možeš nešto sama? Poruči meni. Plk, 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 a da, dobro. Plk, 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 ma ne moraš da mi daješ pare, ajde poruči ću ti. Znači, uvek me hvataš na tu. Snova su.
molim sebi da mi obrve budu kao kod majmuna, brate, slatki. Znači, šta si ovo sebi dozvolila, pa kako si ti išla bilo gde s ovim obrvama? Plika, plika, plika. Kako si ružno sela tu. Plika, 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 plika. Gde reče ti ideš? Plika, plika. Oh, pa ti si na odmoru, pa da, zato ti meni u 8 ujutru padaš. Plika, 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 plika. Zato je tebi sve jedno, u koje doba ćeš negde da odeš. Duše nikom.